najpre na pobjede, a potom ja se nadam da vam ovog trenutka čestitam i osvajanje prvog mesta, ali polako, vi ste oprezan čovjek. Ja bi malo da sačekam. Polako, da sačekamo. Ja bi malo sačekamo, spustimo na zemlju. Upravo tako, ali čestitam. I da odradimo ovo do kraja. Jedan veliki korak, stvarno. Pogledajte kako se raduju vaši momci. Bravo. Napravili smo jedan veliki korak, jedna dobra utakmica. Dobro smo otvorili i odradili do kraja. Mislim, nisam očekivao da ćemo ovako lagano robimo, ali izgleda mi ne možemo da igramo drugačije. Kažem, spremamo se dalje, praktično imamo pravo na jedan kiks do kraja, ali trudit ćemo se da dobijemo sve do kraja. Ajmo sad sasvim kratko dodatnu analizu meča. Pa dobro, stvarno smo otvorili utakmicu kao i snova, šuter za 3 poena. Mislim da Dule Filipović prvo poraveno šutno 6-5 za 3 poena, ukupno 14-7, to je stvarno fantastičan procenat šuta. Da smo smanjili one izgubljene loptu u prvom poluvremenu, već bi tad bilo 25 razlike. Normalno da ne može cijela utakmica igra se non stop ubacuje i normalno su dolazili do nekih padova, ali smo pokazali karakter kada smo ulazili do nekih 7 razlike, pa i početak drugog poluvremena kad su spustili nekih 12-14, pokazali smo karakter, jednu mirnoću, sigurni smo u sebe, dobro igramo, dobro se ponašamo i mislim da do kraja nema. Dva parametra ću samo izdvojiti. Primili smo samo 68, a dali 88. 68 poena smo primili, poklonili smo jedno desetak sigurno. Bilo je nekih klizavih klopti. Sigurno smo poklonili desetak, ali sam prezadovoljan svakako. Malo je bilo u suđenju nekih čudnih kriterijuma. Ne, vi da komentariš. Ne znam te korake, pa ovo je ipak. Pa svirali su njima i nama u principu. Ne bih da ulazim u to, sve ono što smo pogrešili, sami smo pogrešili, ali mislim da stvarno na 20 razlike ne treba tražiti sa nekom. Prema mojoj računici imamo dva relativno teška meča, Knjaževac i Junior. Ako mi se spremamo se dobro, mislim da se ova ekipa opet se vraća na onu priču koju sam već rekao, bila solidno spremna i prego sam ja došao tu. Možda sam doneo nešto. Uneli se onu krvo koje smo pričali. Jeste, ali je ekipa dobra, momci dobro rade, dobro se spremamo, pošteni su prema svom poslu koji radi, tu onda nema greške. Imate divno atmosfere. I mi ćemo gledati do kraja, dobijemo sve utakmice, bez obzira da li ćemo obezbediti tu B ligu, sledeće kolo možda u Knjaževcu, ja očekujem pobedu. Hvala lepo, srećno.